Na debiju zoni Istok, Zvezda iz Blata je protiv favorizovanog Brodoremonta iz Kladova odigrala odlično i osvojila prvi bod u ovoj konkurenciji. Rezultat 0-0. Junak utakmice je bio iskusni golman Bojan Đorđević Bendža, koji je u ovom prelaznom roku pojačao Zvezdu. Gosti su bili bolji tim, imali sjajne prilike, ali se Zvezda uspešno branila. Iz prvog dela treba izdvojiti pokušaj Lazića i slobodnog udarca. Uzdrmo je prečku u 30. minutu. Na drugoj strani, umalo da Kostić iz velike udaljenosti iznenadi golmana Brodoremonta. U finišu prvog dela, Stamenkovski imao 100% priliku. Zbog neiskustva, Zvezda nije realizovala ni kontranapad 3-1. Drugo poluvreme počelo je 100% prilikom za Čokenjalevića. U 50. minutu Zvezda je možda oštećena za penal. Dva minuta kasnije Matejić sjajno šutira, ali brani golman Brodoremonta Radić. Dušan Lazić u subotu zaista nije imao sreće. Još jedan slobodan udarac i repriza iz prvog poluvremena. Opet je uzdrmao prečku. Do kraja Brodoremont napadao, stvorio još nekoliko 100% prilika, ali se domaći tim odbranio. Zvezda Brodoremont 0-0. Evo kako su utakmicu ocenili jedan od najboljih u domaćem timu Matejić i trener Antić. Pa s obzirom da nam je ovo naša prva sezona, da kažem, zadovoljan sam. Mislio sam da će da bude mnogo teže. Ja sam gledao da prošle sezone Kladovo je bio na sredini tabelarčne emisije, ako se ne varam. Tako da sam mislio da ćemo da imamo mnogo teži zadatak. Ali dobro, gostujući tim, da kažem, za nijansu je možda bio bolje, ima više šanse. Pokušali smo naravno da mi odradimo to nešto iz nekog drugog napada, kontranapada, ali šta je tu, da kažem, zadovoljan sam. Pre svega treba bih da čestitam obe ekipama na zalaganju, na igri, protivnicima, svaka čast, zaista vidi se profesionalnost njihova, oni su čak i dan ranije, sinoć su došli, prespavali ovde u Pirotu, zaista svaka čast na organizaciji kluba, na svemu, ovo je veliki bod za nas, prvi u zoni, nadam se jedan od u nizu mnogih koji ćemo osvojiti ove sezone. U 50. minutu ste oštećeni za penal, ja bih rekao. A znate kako, ja imam tu praksu da ne komentarišem suđenje. Šta je bilo, bilo je, da li je bilo penala, nije bilo penala, kako god. Sudija rekao nije bilo penala, idemo dalje, dižemo ekipu i tako. U drugom kolu zone Istok, Zvezda narednog vikenda gostuju Bogovini, gde se saste sa ekipom BSK-a.